Pozdrav ljudi, dobrodošli u Boston Games AK. Danas nastavljamo sa Minecraft preživljavanjem. U današnjoj epizodi ćemo okupljati životinjsko stado. Evo, odmah ćemo tražiti krave u šta nađemo. Samo malo da dobijem ja koje sjemenke, pošto ćemo i kokoši privlačiti. Evo nama krava. Odi ti. Hodi. Aj, dobro žito, jaj, sad ga ja ubru. Pogledajte babo, šta je evo, ovi drveta. Aj, kako gladan, ha? Izgleda da nisu. Ljude, ja neću ovu kuću, evo je, hajmo. Ovo je pruž korak, ovi ljudi. Tako bude. Hajmo, muđ. Biš bolan hotela bude, 16 zvjezdica. Eto malo, napravite velikog, gledaj tog velikog. Daj to XP, tako ljudno. Sad imamo krave. Mada ovo veliko za krave, ali hajde bit će mi malo više. Sad evo zašto ću sad, hajde. Tam pošto sam vidio kokoši. Za kokoši ćemo ipak jedno malo više dignut. Dignut ćemo jedno sa zemljom. A evo ovako, ovo 64. Odi kur. Sad ovako. Evo lud. Ne treba mnogo za kokoši, ali hajde, dovoljno je ovako. Ovo je lika. Bože cvijeće. Oj, hajde neka. Ako bude zatrebalo, ima tu. Sad. Evo ću ostaviti da njih mogu učerat. Tu dan, hajmo malo brži. Pruž korak. A skoč, a pič, a skoč, a pič, a skoč, a pič. Da, evo. Oj, bi rupi. Evo seljaka, šta je na more bi. Joj, svinja, haj more, svinja, dijete. Svinjo. Joj. Odi ti. O, vidiš ti kroz te oči. Gledaj, ja se ukusno, evo. Ovo ne vidi klika na like oči. Vidiš ti. Nije ukusno tebi. Neće ovi valja. Nis gladni. Pošto sam rak. Valja tamo požurit. Hrkat. Puc. Evo idam putić. Selam krava. A puc, joj, što upade spova, čovječe. Oj, šta vidim sa stanjom, oj, sanjao sam čovječe da su mi pobjegale krave. Jaj, sad kad budu pobjegale. Dobro, sad malo normalnije da pričamo. Jeste pobjegli, ha? Niste pobjegli. Bilo vi izišli. Nećete, dobro ste vi. Vi ste čabenski. A, malo volim da vi imao. Oni tam svinje nisu. Evo ga, odi. Bak. Tu, majstore. Sačkaj tu da vidim imali kod drugarica.
Nemo. Evo je, odi vom. Nije jedna budala pratila. Evo. Ovo je horkono i koka. Vi izgubila se u troju. O, lika. Ba nemoj zajbovat. Ba jel sad ubru. Evo vi da sam sad čupu u trovu. O, jesu likov čoravi, evo. Vom. Te vidite trovi. Aj barem jedno da ga odvedem pa kasnije drugu. Vidi, čoravo. Joj, sad kad to. Bu. Ovo se popi. Tu, majstore, haj bom. Čekaj, malo ja jedim. Da ćeš ljudno moram i ja jest. Joj, ako me tako nastaviš nervira, dobit ćeš mač u glavu. Umjesto sjemenki. Haj mam. Aj, vidi, ja sam ti lijepo očistio. Nemoj samo izgubit. Vodi, bit vam što sam dobro napravio. Aj, mam, pruž korak, ljudno. Ali ikova čava. Aj, vidi što ti dobiti, ha? Hoćeš, neš? Vidiš kako oni skušaju. Ajmo, će ko izići? Vidiš kako neće da iziđu. Haj vam. Čekaj, evo ovdje. Daj ljudno, sačkaj tu dok ti drugog dovede. Hajmo, kabum. Vam se i ovaj negdje izgubša. Ljudno! Ako si tu, daj neki znak. Evo neki zakon. Evo je, odvidimo. Tako. Hajmo, kabum. Ovo je ba potrči. Ja, jest klempave noge. Mi nećemo izgubiti. Aj, ovako nema bude rupi. Ja, aj. Nemoj mi tu zapadat. Koga još imamo? Još svinje. Aj, sad ćemo i svinje. Aj, moramo budom proći. Haj vam. A čekaj, haj vam. Čekaj, ljudno, da ja prođem pa ti haj vam. Hajte vam. Na ti. Joj, jesam ovo zafrku. Kvokavac. Ljudno. Dobro, živi on. Tu trebalo napraviti vratica, hajde kasnije. Sad još vode svinje. Ovako ću. Ubližiti. Uj, čekaj, ne mere. Neće moći. O, lika što... Aj, ba, začas tu. Evo ovako. Aj, likovo. Aj, začas tu. Tuc. Tako. Tuc i gotovo.
Ja sam vidio malo svinje, hajmo po svinje. Hoće se lik, evo jedni. I koje su sad koke, a kad im tražim nema ih. Što vas nema, udvo, tako. Klempo. Vidi. Je dobro žito. Šta je evo ukslo? Zar ti ne miri? Tad ti još je vidim da te privlačim. Ovo. Ovo je svinja glupa, braća. Čime ti tražiš da te privlačim? Sjemenku. A nije Eva, hoću sad, hod vam, hod kad spriška, tako, pošteno budi. Čuro, gledaj, je dobro. Ovo je ovo ukslo, ljudno. Neće lik. Ma ja, čovjek, hoće sad ga rep. Pametan lik. Odom proba dat jabuku. Sad ću proba za rašar ga rep. Kameni kramp, ajmo dole. Čekaj, vidim, prvo imam šargarepu. Nemam. Selam. Čekaj, Likenzi odo ja po Bakenzi pa da tam ulazim. Ajde ba ja, Lika čaba. Gdje zbakše, evo. Ajmo sad. Hod sa lom. Hod sa ja udaram. Hodi. Pri, tako, bravo, majstore. Tako, našli smo jedan spavner. Vidi, nema ništa uškli. Što ba nema ništa? Nema, evo ništa. Idemo dalje. Selam! Ovdje gdje ti, joj ljudi ima oko. Odmah da mi daš argre. Op, ljudno je, kus pošu. Nemoj im tako brza. Ovo neko me gađa, znači bože. Ovo ljud nestao. Vike Čabenski, hajmo po drugi mač.
eto, to bilo to što se tiče ove epizode. Ja kad nađem šargarepu, nismo mogli ovcu zafrka sa pšenicom, ali hajde, kad nađem šargarepu, napravit ću kratki klip samo usput sa nekim drugim, to jest u 4. epizodi nešto ćemo još raditi i da nabavim šargarepu. Hvala svima koji subscribe-uju, unaprijed lajkuju, šeruju i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!